Seco, kako vam se sviđa novi Marin album? A zar niste primetili da sam okačila svoje favorite? Primetili smo. Da. Kako vam se generalno ovak ceo album dopada? Znamo, favoriti su. Pa to je Marin fazon, od nje ništa manje nisam očekivala. Sjajno otpevano, sjajno odrađeno. Ima tu njenu dušu, ima tu njenu emociju, prosto sve moje čestitke, opet kažem, ništa manje od nje nisam očekivala, pogotovo čula sam da je posle 9 godina novi album, ima ispravite ako grešim, sjajno. Kako možemo da očekujemo vaš novi album ili nove pesme? Pa, čućete. Trebalo bi sledeće godine, na leto. Ako se sve sklo... Baš onako nekako lepo. A inače to ne radim. Pa ne, ali nešto posebno. Hvala, hvala, muški braš. Kako je bilo kod Uće i Vojaža? Fantastično, sjajno sam se provela. Ja njih dvojicu jako, jako volim. Oni su sjajni momci, privatno ih poznajem. Izuzetno lepo, vaspitani momci. I mnogo mi je drago zbog njih dvojice. Zaslužili su to. To su nove generacije, treba ih podržati. Neki novi stil, neki novi pravac. Ja sam gledala kako ta omladina reaguje na sve njih tamo, pa to je sjajno. E sad da vam kažem nešto, stvar je ukusa. Neko voli pop, neko voli folk, neko voli taj novi muzički pravac. Ja ne znam zašto ljudi stalno nešto kritikuju, stalno nešto... Pustite ljude da uživaju onome čemu žele i šta im prija, definitivno. Sad ste imali priliku da vidite otvoreno pismo Jelene Karleuša, obraćala se vama? Molim vas, molim vas. Zar to sada niste shvatili da mene to apsolutno ne znam? Hvala. Hvala vama. Hvala.